U nedelju na gradskom trgu startovaće jubilarni 10. međunarodni biciklistički maraton Čiker. Preko 100 učesnika se prijavilo za maraton, a među njima je čak 30 stranih državljana, pretežno iz Slovenije, Francuske, Austrije, Italije, kao i jedan povratnik iz Amerike koji je već učestvovao na maratonu, a ove godine ima učesnika prvi put iz Izraela. Do sada se zvanično prijavilo 128 učesnika, jedan broj njih otprilike da će da odustane, ali svakako će biti preko 100, ne znamo tačan broj još uvijek dok se u subotu ne pristignu svi, da vidimo da će se pojave neki ili neće, ali preko 100 učesnika svakako ima. Ima žena standardno ima svake godine, koliko se sećam da ih ima 17 ove godine prijavljenih do sada. Ima i iz Kraljeva i van Kraljeva. Je li izdrže celu trasu? Izdrže. Čak i one koje krenu sa malo slabijom kondicijom uz podršku svih ostalih uvek izdrže do kraja. Čiker maraton je manifestacija rekreativnog karaktera, nije takmičarska, a cilj je promovisanje biciklizma kao sporta, prevoznog sredstva, ali i zdravog stila života, kao i prezentacija turističkih potencijala svih opština kroz koje prolazi. Čuveni Zlaje iz Bijeljine je jedini učesnik maratona svih 10 godina i za njega su organizatori ovoga puta pripremili neki simboličan poklon. Golubović kaže da je u pitanju ozbiljna organizacija ovakve manifestacije koja traje i po godinu dana. Za ovih 10 godina bilo je svega, kako kaže, ali pamte samo najbolje. Imalo je i trenutaka kada se uplašio da li će sve proći dobro. Ne mogu da kažem da sam se bukvalno uplašio, ali bilo je situacija kada sam imao neku prilično veliku tenziju kod sebe, naročito 2018. godine kada smo imali 4 dana konstantne kiše i lošeg vremena, temperatura je padala do 2-3 stepena u toku noći i jutra. Vi morate da krenete, znači, jer treba da stignete do sledećeg prenoćišta tog dana, relacije su po 70 do 80 km, a najava je ceo dan i pada kiša. I onda učesnici startuju po kiši, voze ceo dan po kiši i tu je onda kod mene stvaralo jako veliku nervozu, da li će sve proći kako treba, da li će mi se neko razboleti, da li će biti više padova, pošto se i to dešava. Imali smo mi u toku ih 10 godina i preloma i ključnih kostiju i jačih povreda, ali eto i to smo progurali. Tad smo svi rekli kad je ovo prošlo, proće sve drugo. Čiker maraton startuje u nedelju 26. juna iz Kraljeva i za 10 dana biciklisti će voziti makadamskim putevima kroz Srbiju, Bosnu i Crnu Goru, a krajnje odredište je Herceg Novi gde stižu 5. jula.